Ustav Srbije u svemu izjednačava državne i privatne univerzitete. Ipak predstavnici privatnih škola i fakulteta kažu da je u praksi drugačije i da je ovom sistemu obrazovanja potrebna veća pomoć države. Studenti privatnih fakulteta smatraju da po završetku školovanja neće imati problema prilikom traženja posla, iako u društvu i dalje postoje predrasude prema privatnom sistemu obrazovanja. Svaki poslodavac pre svega gleda znanje nekoga, a ne da li je ta neka osoba studirala na fakultetu čiji je vlasnik, odnosno osnivač, javna ustanova, država ili neko privatno lice. Smatram da je u današnje vrijeme jako bitna praksa. Znači ono što mi radimo, diploma je eto tu čisto da bi bila jedan dokument o znanjima koje smo mi stekli, ali sa ovim privatnim fakultetom imam dosta prakse. Do sada je u Srbiji akreditovano 7 državnih i 5 privatnih univerziteta, što je relevantan dokaz o kvalitetu visokoškolskih ustanova. A dalje sve zavisi od toga koliko su fakulteti spremni da se bore na tržištu. Istakli su predstavnici Ministarstva prosvete na konferenciji Privatni sistem obrazovanja u Srbiji. Ovde je reč o jednoj velikoj predrasudi kada je reč o privatnom obrazovanju. Neki privatno obrazovanje doživljavaju kao konkurenciju ili kao polugu u srozavanju kvaliteta. Država je ta koja se stara po zakonu o kvalitetu i ona treba da vodi računa da se kvalitet ne srozava. To nije sporno, ali loše kvaliteta je bilo i kada nismo imali privatnih ustanova. Dakle, to podjednako važi i za jedne i za druge. Mogućnost da država stipendira talentovane studente koji žele da upišu privatnu školu u Srbiji ne postoji. I to je veliki problem, kažu predstavnici privatnog sistema obrazovanja. Novi zakon je sve regulisao sve subvencije, znači to svesno nije prepisano. Znači u sistemu znači država nema pare. Znači, uvek je ta neka fraza, nešto to nisu velike pare. Ako na drugom saldu pravite, znači čisto biznis, neki plan, vi ćete imati da ovde radi ne znam toliko ljudi. Znači, kod mene radi 180 ljudi i mi plaćamo sve maksimalne poreze, doprinose i na dobiti, na plate i poreze, plate su značajno veće, znači mi smo neko ko dobro pomaže državu da ona bude bogatija i stabilnija. U zemljama Evropske unije odavno postoji praksa stipendiranja talentovanih učenika, bilo da žele u privatne ili državne škole. Usklađivanjem zakona sa zakonima Evropske unije i Srbija će uskoro morati da uvede i ovakav način stipendiranja.